Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Dragan Marković. Mi ga zovemo Legionar, a vi ga vrlo dobro znate jer je on naš dragi gost. On je instruktor sisteme, ima svoj YouTube kanal Sistema Info i kao što smo rekli, on je nekadašnji pripadnik Francuske legije stranaca. Poštovanje, Dragane, i dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala vam, znači ja se osjećam u ovoj kući kao u svojoj kući. Znači, to je dugogodišnja saradnja, tako da ima šta još da ispričamo i da kažemo mladim generacijama. Jedna je priča da Antifa, liberali, slušajte me dobro, da, vi mastiljavi sa tom kosom i izlizanim vjetnamkama, ovo je Srbija. Dok god smo mi živi, nećete pobediti. Evo, upravo to sam hteo da te pitam. Koliko ima tih organizacija i onoga što se radi, što zapravo mi ne znamo? Evo, mnogi ljudi nisu svesni da mi na severu, tamo u blizini granice s Mađarskom, imamo pravi rat ovih migrantskih klanova. U čemu se tu radi? Tu su i kalašnjikovi, tu bukvalno besni jedna vrsta rata. Pa ja sam, kada sam kod vas počinjao, ja sam pričao, jedan emigrant nije bio u Srbiji. Znate moje radove prethodne. Čak su me napadali moji najbližiji. Pa kažu, bre čoveče, kakvi emigranti u Srbiji? Gde ti vidiš emigrante? Ja kažem, ljudi. Znači, plan je takav, jer ja sam imao dojavu, znači, od mojih ljudi. Ja nisam verovao. Zašto? Jer ja ne čitam Ujedinjene nacije i te planove Ujedinjenim nacijama. E, onda čovjek mi izneo na sto ovako, kaže, evo ti Srbije, više Srbije neće biti. Francuski obaveštajac. Ja gledam ovako, rekao, me zajebava čovjek, razumeš? Znam da je prosrpski orijentisan, ono, legenda, kao Srbenda da je. Ja gledam, razumeš, kaže, evo ovako, evo ovako, evo ovako. Kaže, nemoj da, vidim da ne veruješ svojim očima. Eto ti Ujedinjenim nacijama Kalgar je plan. Znači, on je došao na sprovođenje za tu teritoriju Balkana. Znači, ne samo da smo mi umešani u toj priči, već Hrvati, ko je pošteđen? Mađari. Ostali. Se brane. Ne brane se. Znaš zašto se ne brane? Zato što, da ti objasnim, planovi što kažu ovde prave neki rezervni, da ne kažem koji, izabranog naroda, to nije tačno. Mi ćemo biti deponija koja će se lako kontrolisati iz Mađarske. Jer Mađarska će biti njihova prestonica, jer ne dozvoljavaju, znači oni će živeti u miru, lepo, fino, u Budimpešti, i kontrolisati ovaj zapadni Balkan, kako oni zovu. I znači, to je za izabrani narod Mađarska. Dalje, još jednu potvrdu mi je dao jedan saborac iz Legije, koje nismo se dovoljno vremena čuli, i na kraju pojavi se on tu na Facebook i onda našli smo kontakt, brate šta radiš, kako je, pričamo, tako je, to ja sam u Francuskoj, malo u Srbiji, malo vamo, rekao propast, gde god kreneš i u Francuskoj i u Srbiji, identično, rekao, ali kod vas je dobro, rekao Orban, kaže, kakav Orban, čoveče, kaže, kakav Orban, on je u političkoj partiji tamo u Mađarskoj, ne znam ja koje, ja sam zaboravio mi reče, tradicionalista, i kaže da je Orban... Možda onaj Jobbik, to je ona hardcore. Ne znam, ne, ili neka druga. Ja mislim, nije Jobbik. Razumeš, baš pravi tradicionalisti mađarski koji vole Srbe. Znači, nije to da oni mrze Srbe. Nego, kako se zove, prvenstveno njihovi neprijatelji su Soroš i izabrani narod koji su tamo i piju im krv, već kroz vekove, kao i kod nas. I onda on meni objasnio da je po svim prilikama, on kaže... Znači da je Orban od Soroša neki sin rezervni. On je bio njegov stipendista. Jeste. E onda on, navodno, ili kako god, promenio ploču. Jeste, ali u čemu je stvar? Stvar da on nije promenio ploču samostalno, niti jedna država može da se odvoji tako samostalno od njih. Jer svi smo pod okupacijom. Mi to dobro znamo zatvaranjem. Ovim sukobima Amerike i Rusije, to sam objasnio
u mnogo emisija da je sve pod njihovom kontrolom, te oligarhije. Znači ide prvo rabini u tim državama koji kontrolišu te marionete, presednike, kasnije na ulici, što ćemo doći do toga, oni koji kontrolišu ulicu, kontrolišu i strukturu. Naprimjer, kriminalne strukture u istočnoj Evropi, to je normalna pojava, u zapadnoj to je iskriveno. Znači, treba da se potrute, da nađe što ovde su uopšte ne kriju, u Rusiji, ili u Srbiji, ili u Bugarskoj, ili u Rumuniji, zna se ko to drži, šta drži i pravi teror. Šta se dešava? Dešava se to da Orban je to neko dete skriveno od Soroša i da je stavio, znači promenio je to, zatvorio je Mađarsku da bi oni imali mir. A ovo što oni prave, to je za te šarene, mi ćemo biti potopljeni šarenima, mi više nećemo postojati. Situacija u saradnji, kako kažu, pa opet bi neko rekao, pa šta radiš ti, šta pričaš, gluposti, razumeš da će oni dođu i da nas osvoje. Osvojit ću nas na dva načina, to što imaju petu kolonu. Peta kolona, to su ti ovi intelektualci, da, vi što pišete knjige, i što pišete protiv Srbije i proruski orijentisani ili ne znam pro NATO orijentisani, vi ste svi saradnici njih. Znači nema Srba u Srbiji, osim nas, običnog naroda koji ćemo se odupreti, naravno, nemojte misliti da će da prođe vam planovi dok smo mi živi. Kao i naši džedovi su se borili, mi ćemo isto i prađedovi. Šta se dešava? Dešava se to da oni jednostavno imaju tu petu kolonu intelektualaca, pišu knjige, pišu gluposti, na medijima se pojavljuju, promovišu ono što njima odgovara. Da nam kompletno zablokiraju realnost. Šta nam se dešava? Nama nije problem Rusija i Ukrajina što ratuju. Nama je problem Subotica, granice, niko nije zatvorio. Nama nije problem Kosovo. Kosovo je rešen problem. Znači, onda kad je Slobodan Milošević potpisao sve to, povučena vojska i policija. Šta nam ostaje? Pa ovo što nam je ostao, ovaj patrljak. Problem imamo u Vojvodini s Antifom, to jest podržana od tog izabranog naroda. Onda imamo, prvo to su demontirali Vojvodinu, granice. Onda su kasnije demontirali, kako se zove, sa albanskom mafijom, koja je od čega nastala. Sve mafije su nastale i podržane od struktura. Kao Čečeni, Armenjanci, Gruzinci, Vorovi zakoni u Rusiji, što su podržani od aktuelne vlade, ovde takođe od Amerike su podržani, od Nemačke, od Amerike, Švajcarske i svih tih nekih struktura državnih, to je službi za dilovanje narkotika. To im je princip. Dalje ide belo roblje, dalje ide trgovina oružjem, koje ne zarađuju puno kao što zarađuju na narkoticima. I šta se dešava? Ko kontroliše narkotike? Jer znaš ti da još u Kraljevini Jugoslaviji Prizad je postojao. Legalna organizacija koji su seljaci sadili mak i oni su otkupljivali i familija jevrejska koja je skijalo u Solunu, koja je otkupljivala i držala monopol ovog heroina koji je bio najjači u svetu, kakav kineski heroin. I to postoje, znači ja vam ne pričam gluposti, Prizad ukucajte i vidjet ćete dalje da vam ne pričam o tome. Šta se dešava? Jer znate i dalje da u Makedoniji sade mak. Da. Zašto to ide? Pa znači onaj seljak... Za štrudle. Za štrudle, verovatno, znači ono, kako zove vojedni štrudle, kod nas u zapadu... Mi volimo jako da jedemo te štrudle s makom, su najbolji. Jeste, i onda znači, oficijalna cena 100 eura po, ne znam nije, ajde kažemo, po jednom džaku. I cena na crnom tržištu, to je za albansku mafiju. Znači, i to je iluzija da dolazi iz Afganistana. Znači, i dalje su nastavili da funkcionišu po tom principu. S tim što službe svake države sarađuju sa tim kriminalnim organizacijama i njima odgovara jedna organizovana kriminalna organizacija sa hijerarhijom, kao što je albanska mafija, kao što je Armenjanci, Đorđijanci, Čečeni i sve ostalo ono što uništava Zapadni Balkan, Istočnu Evropu, tako uništava i ovu Zapadnu Evropu. Jer tamo takođe je tržište ne od francuske mafije sastavljeno, nego znači Albanci, Đorđijanci, Vorovi zakoni, to kažemo sve ukupno Vorovi zakoni, jer Rusija ima svoje kolonije tamo, vekovima i te kolonije su nekontrolisane. To jest, duboka država od tih
zajednica klanovski organizovani kontrolišu Rusiju i truju te Ruse i sve ostale kao i nas. Znači, to vam je situacija realna, da granicu ne kontroliše naša policija, jer prvo, mi nemamo efektiva te policije. Kao drugo, mi nemamo policiju sa znanjem. Znači, treba da znaš te klanove, Marokance, Alžerijance, Afganistance, kako funkcionišu. Treba da im znaš jezik. Koja će policija njih da sluša na telefon? Da li u našoj policiji ima prevodilac za afganistanski jezik? Ako ga ima, pokažite ga. Ali posle svake moje emisije, znači, šta se desi? Na informacijama, slučajem, ja padam, oduzimaju im oružje. Par kalašnjikova naše proizvodnje uhvate neku grupu i oduzme oružje. Znači, i ova emisija, pratite što će biti na mainstream medijima, znači, da vidimo mi te naše policajce koji su spremni, kao u Francuskoj, kao u Nemačkoj, da mogu da provale njihove jezike, njihove kombinacije, na koji način te njihove mafije funkcionišu. Pa nema rođaci ovde. Mi imamo pola efektiva, više od pola efektiva su žene. I zamisli, na jednu intervenciju povedeš tri plavuše i jednog policajca. Eno u Bogovađi tamo. Ljudi ne mogu da se naspavaju. Znači, rade kao crnci da bi kontrolisali taj kamp koliko toliko, da ne bi pravili štetu lokalnom stanovništvu. Spavaju po šumama. Znači, možete zamisliti saobraćajne pantrole i sve to. Bez teškog naoružanja, bez pancira, bez znanja, bez infiltracije, da se ti klanovi slome. Znači, njima odgovara, oni puštaju to, nikakvu kontrolu nema ovde. Silovanja postoje. Televizija ne prenosi. Ne govor, vidiš ovo što smo rekli, uopšte se ne priča o tome da se tamo i puca i da su to neki obračuni. Sad neko bi postavio pitanje zašto se oni međusobno tamo ubijaju? Zašto se međusobno ubijaju? Oko prevlasti, oko čega? Prevlasti, tržišta. A za šta? Gledaj sad, sada ti objasnim. Znači, granicu obično kontrolišu identične grupacije kao što kontrolišu u Španiji. To su granice interesantne. Glavni bosovi su Albanci za korumpiranje našeg lokalnih tih kneževa, što ja kažem. Oni ne reaguju ništa, prvo nemaju efektiva, nemaju znanja, nemaju ni komandu. I te granice ostaju, ako, na primjer, grupa marokanska, pošto su svi oni, imaju neke svoje rejtinge u svetu. Marokanci drže Španiju, Alžerijanci takođe. Identična priča kao u Španiji. Znači, jedan deo drže Marokanci, jedan deo Alžerijanci, jedan deo Čečeni, jedan deo Gruzinci, Armenjanci, i oko toga postaje rat. Ako neko zavrne nekog u tim skupinama, znači, onda obračun, dolazi do obračun. A svako zna ko šta radi. Znači, ne mogu da rade iste poslove ili rade iste poslove. Ne, iste, identične poslove. Samo su podeljeni ko šta po zonama. Po zonama. Sad, lokalno stanovništvo ovde drži tržište narkotika. Naprimer, naši navijači. To je, znači, to treba ne zabraniti, nego napraviti kampove za prevaspitanje. Takve dece. Znači, oni drže ulicu, nisu još preuzeli. Sava Mala je preuzeta. Ako pogledaš u Sava Maloj kakva je situacija, kupuju lokale. To su im transportne stanice, gde oni jednostavno imaju dotok novca. Ako su prodali nešto, na primjer u Bugarskoj, ovde će biti isplaćen 15.000 eura, primjer. I onda dođeš u tu kafanu, tamo koja proizvodi, ne znam, niko ne jede u toj kafani, nema nikakav obrt, ali to su im stanice za transport novca. I za te biznise, dogovaranje biznisa. Ako nekog zavrne, znači, to je obračun. A za sad nisu preuzeli našu ulicu. Jer normalno imamo i konkurenciju kokaina, znači, to Crnogorci drže sa bezbednosnim strukturama, to je ono što se kaže državni posao. Takođe, naše strukture kontrolišu i heroin. E sad, u čemu je stvar? Ovo je nešto novo. Jer više nemaju, kako se zove, znači, protok, da kontrolišu protok heroina ovde kroz Srbiju.
Znači ima određeni crnogorski ti kraci, albanske mafije koji, koji sarađuju sa ovom bezbednošću i sa tim korumpiranim ljudima, političarima, a sa druge strane idu ovi. Znači koji su direktno povezani sa Turskom. Sivi vukovi, bezbednostna služba u Turskoj, znači kontroliše i dalje se proizvodi do Nemačke, dalje se ide do, drugi, do, do te druge situacije. Kao što, na primjer, u, u Rusiji Čečeni, Armenjanci, Gruzinci kontrolišu vorove zakone i također imate tamo, ne znam ja, za 5 eura možete kupiti gram heroina. Znači, ne možete da nađete nigde. I Ruse vidite zombirane ne od vodke, nego od heroina. Što žene, što muškarce, vidite da je struktura se promenila. Četvrti u Rusiji su preuzete od njih. Naprimer, trgovinu u Rusiji drže oni, jer Moskva i svi ti veći gradovi su preuzeti od ti bivših kolonija Sovjetskog saveza, to jest Čečena, Armenjanaca, Gruzinaca, i to ne sme policija ruska da uđe. Niko vam ne priča, naravno, a vi se i ne interesujete da vidite šta se radi u Rusiji, šta se radi u Parizu, šta se radi u Berlinu, šta se radi u Vašingtonu. Znači, isti princip kao što vidite u Parizu. Samo drugi ljudi to rade, Marokanci, Alžerijanci, u Moskvi to rade te strukture. Naši ljudi dobro znaju koji su prošli kad uđe Ruskinja u tu četvrt. Ako preživi, dobro je. Iz ruke u ruku. Isto kao je Francuskinje što završe kod Arapa u tim četvrtima, pa na telefon. Prošlo 100 preko nje, zovu drugu četvrt. Još 200 dolazi druge četvrti, ono, znaš, iz treće četvrti, razumeš, i ona tako tu bude, ne znam ja koliko vremena, ovaj, da se usreći. Znači, ljudi, to su ozbiljne stvari. Svi oni koji se suprotstavljaju Rusiji, kao što su naši neki dečaci koji su normalni ljudi, sportisti, i krenu da se organizuju, znači naprave neke zajednice i krenu da čiste to, jer policija to neće, korumpirana policija u Rusiji, Gruzinci, Armenjanci korumpiraju, oni u te četvrti ne ulaze, znači sve je u parama. Ako dođe te grupacije, odmah se svrstavaju neonacista, rasista, fašista i ubijaju se. Da, da, da. Onda vidite u novinama da su oni trgovali s heroinom, iako su sportisti, iako su tradicionalisti, iako su ti ljudi. Ne pratite rusku scenu, pogledajte, vidite i vidjet ćete da ja pričam uvek istinu. I u takvom društvu koje oni pričaju o homoseksualnosti zabranjena, jeste. Ali dalje to rade. I njihovi homoseksualci ne ratuju u rupama tamo Ukrajine, već su ovde došli da podržave njihove i žive ovde po Srbiji. Pogledajte kakvi su. Pa ono je sramota. Kad ih vidite po ulici, to i vidiš i po Panču, ja idem svugde, vidiš ih i po Temerinu, vidiš i po Beogradu. Znači, to su ti njihovi liberali, Antifa, znači, ološ, mastiljava koja pokušava da nas uništi kroz vekove, ali neće proći vaša priča dok smo mi Srbi živi. I šta očekuješ od takvog naroda? Neobaveštenog, nesolidarnog, ne žele da se organizuju Srbi. Da kažu, bre, čoveče, dosta parizera. Mi u zapadnoj Srbiji jedemo meso čisto. Kod vas isto u Banatu, to je meso, kolenice, ovaj, kako se zove, butkice, kulen, kobasice, ovi u Beogradu, crkoši od parizera i ovi po tim političkim partijama. Znači, organizujte se, ljudi. Vama pričam, vi imate decu, ja nemam decu, ja ću napustiti ovaj svet, ali ću napustiti dostojanstveno, ne kao crv, jer nikada nisam živio kao crv. A šta se dešava? Dešava se to da, jel Srbin izašao negde dole u Pirotu, eno ih sarađuju, idu u centri i rade za neku platu, prodaju se. Čoveč, gde ćeš više? Jer mi je važno 780 eura da ja uzem, da radim u emigracijnom centru. Ja znam koliko jezika. Posao ovako. Druga stvar, ja ih razbijem ovde u Srbiji i objavim njihove kombinacije. Antifa ide prva, vuče ih, jer oni su nepismeni, glupi, budale, ali te bodu nožima. Znači, ubit će te prvi pogled, okreneš im, ima da ti zbodu. Tako su kvarni. Ko ih vodi? Ne nađem u Knez Mihajlovoj,
Pa pričam ja dosta jezika, pa s nekom Španjkinjom tu, tata, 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 i snimio sam i intervju, ima na mom kanalu. Crnac se pojavljuje, drugi crnac, jer oni žive kao zečići. Znaš, ubačiš jednu zečicu, četiri zeca, izgiboše, ili četiri zečice jednog zeca. I oni meni ispričaše sve. Jer sa mnom se uvek nekako otvore i ispovede. Ostavi francuski pasoš, to uopšte nije crnac iz Afrike, nego crnac francuski, sa Martinika. Znači, to pripada Francuskoj. To đubre ološ, on ostavi pasoš i prolazi kroz Hrvatsku. Joj, jauče na Hrvate, kaže, ubili ga od batina. Ja se mislim u sebi, što te ne zakopaše negdje u Jasenovcu, razumeš, sad i oni imaju i Pakistance, Indijice, tamo jauču na to, pa kad niste želeli Srbe, želite da pobegnete od realnosti, šta ćete ljudi, sad su vam doveli to, pa uživajte sa njima. Kad prelazi tamo, on prelazi te Indijance vodi. Ti Indijanci su kriminalne organizacije, nose heroin, transportuju, naoružani su, i idu kao vojnička skupina. Opomenuo sam vas za ISIL. 3,5 miliona je imalo glavoseča iz čitavog sveta muslimana radikalni, kojima su krenuli glavu u Siriji, jel tako? 280.000 je mrtvi u Siriji. Pogledajte njihove zatvore. Gde su stavili 3,5 miliona tih ljudi koji nisu bili Sirijci? Gde su ti ljudi? Pa evo ih rođaci ovde kod vas. Evo vam kod vas ovde. Čuvaju vam granice. Oni će vam čuvati i čerke, i sinove, i žene. To vam je realnost. A ja pričam, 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 pa dosadi samom sebi. Znači, dosadi sam sebi pričajući, rođaci, budite se, vidite realno. Znači, kaže, kako će biti rat ovdje u Srbiji? Opet moji najbliži. Pa kako? Evo ti vojske, jer su ih stavili u kasarne, jesu. Da im podele oružje. Pa podeli su i Hrvatima oružje. Pa podeli su i Bosancima. Pa nisu goloruki Hrvati jurišali tamo na kasarne. Nego šta je? Peta kolona generala koji su na kraju završili po Rusiji, u penziji normalno odradili poslove koji uopšte nisu Srbi. I tako će biti ta peta kolona koja je opet ostala i koja vas rastura, podelit će im oružje i imat ćete jedan vatromet. Ja nijedkog vatrometa ne bežim, ali ja u ovom rođaci vatrometu neću učestvovati. Jer sam vas upozoravao da budete ljudi sa čašću, obrazu. Vi ste izabrali da lajkujete, dislajkujete, pišete glupe komentare. Šta ja da vam kažem? Kad nema ljudi u Srbiji. Ja sam uvek za to da se organizujemo, da nešto uradimo, ali nemaš s kim. Dosta ljudi je diglo ruke i traže neki izlaz, u stvari da odu preko. Ti si jedan od onih koji su zapravo se i naučio si dosta toga u inostranstvu, prošao si sve te obuke, ipak je to specifičan poziv biti legionar, a s druge strane, kad čovek završi tu obuku, ajde da kažemo, ili kad završi sa legijom, gde ti uvek možeš da se vratiš, jel tako, tebi su vrata uvek otvorena za legiju. Jeste, jeste. Znači, šta god da radiš, bilo gde da si, ti možeš jednog dana da kažeš, da se vratiš tamo. Pa kad napustimo, pošto sam ja dosta radio, znači, na drugim poslovima, ali ja to ne pominjem, znači, to bi trebalo emisije da se napravi o mom životu i nemam potrebe da spominjem, jer moj princip nije da pričam o mom životu, moj princip je o realnoj situaciji koja nas je zadesila. Ajde, legija stranaca je jedna dodirna tema, pa da objasnimo, pošto mnogo dečaka, kao prvo, slušajte me dobro, vi vaše diplome možete da kupite. Sredi vam neki ujak, rođak, platite i pravite se intelektualci. A legionari da budete, ne možete. Jer tamo se diploma ne kupuje. I da prođete. Dalje da ne pričam šta sam ja dalje prošao u životu, kakvim sam se stvarima bavio. Znači, ja sam sad čovek koji se bavi antikvitetima, trgovac. To je neko moje zanimanje sa početka, od kako sam se rodio,
sa majkom u trgovini odrastao. Vi, bedni crvi, koji mislite da kupite par diploma i da ste intelektualci, i kasnije ko vam plati neki tekst, da pljujete 100 eura, da uništavate u Srbiju, ne može. Mi nismo takvi. Mi smo zanatlije tradicionalisti, imamo svoje zanimanja i neću vam dozvoliti. Šta se dešava? Legija stranaca kad napustiš je korektno. Završio si svoj ugovor, dobro si došao. Ako si ti pobegao, dezertirao, gde ćeš da se vratiš? Ako sam te ja prevario, jer bi me sačekao sledeći put sa ručkom, nećeš. Zatvorićeš vrata i reći beži od mene. Kvaran si. E, to vam je to. Ako imate čist obraz, završili ste, uvek imate gde da se pozovete i taj francuski narod poštuje. Mene niko ne poštuje što sam ja proveo i bio glineni golub na Kosovu 92. Svak će reći, pre vidio ono budalo. Išao da ubija dole Šiptare, išao da ubija ove za ljude koji su prošli, da ubija muslimane, da ubija Hrvate. Pa to vi ološi, jer nikada niste bili vojnici. Niko ne ide sa zadovoljstvom da ubija niti Albanca, niti Hrvata, niti muslimana, ni sa druge strane. Stave te u pazi državu i ti moraš da služiš. E, kad su te stavili u tu rupu, ićeš da vičeš, evo, predajem se, pa poj metak te pogodi ili ćeš i ti da pucaš. Da stavim jednu anegdotu. Bio Šiptar u vojsci i sad ratište neko bilo i svi pucaju, Hrvat puca, Slovenac puca, Srbin puca, kapiten viče, Šipe, što ti ne pucaš? On izbaci pušku ovako, a glavu dole iz rova i puca ovako. I sad ovaj, kako se zove Šipe, što kaže, jao, druže, kapitene, koliko ih mrzim, ne mogu da ih gledam očima. Znači, ima ti naroda koji su specifični, nisu srčani da ulete u prvu zavad i kako te oni naguraju. Sve to promašaj, rođaci. Ja sam platio moju školu, platio sam školu i na Kosovu 92. platio sam školu i u Legiji, pa sam se naučio i mogu da vam pričam o ovim stvarima. Da nije vaš problem što država Srbija koja nije vaša, vidite da vas uništava kroz vekove, od Karađorđevića, od Židoslavije socijalističke, do današnjeg dana sa ovom demokratijom, kako vi znate, i predsjednicima, nikad nije radila za vaše interese. Rudna bogatstva vam eksploatiše Čika Rošild uvek i njegova familija, a vi ćete da idete kad vas posvađaju sa nekim muslimanom tamo koji takođe sirotinja ili nekim Hrvatom koji je isto sirotinja ili Šiptarom, pa sedit ćete u rupi i pucat ćete jedni na drugi. Dosta više toga. Ja sam to sve prošao. I zato vam kažem, nemojte da dozvolite više da vas oni lažu. Nemojte da dozvolite Antifa, peta kolona, da vam piše knjige, na mainstream medijima da vam objašnjava ovo vam je prijatelj, ovo vam je neprijatelj. Kada vam oni kažu da vam je neko prijatelj, proverite dobro. Znači, proverite dobro. Nemojte budete lenji pa da slušate i da ne znate ništa. A kaži mi, kako je to, dakle, kada ti tamo, kao neko ko ima iskustvo u tim borbama i ostalo, kada se čovek snalazi na ulici, ima li tu neke velike razlike? Kad treba da se snađeš na francuskim ulicama... Ne, to je razlika, to je razlika. Znači, ima poziv legionar, imaš poziv služba bezbednostna. Da, pa to kažem, imaš znači... Imaš poziv policajca, jer imaš razli policije u Francusku. A drugo je kad si prepušten sam se. Da. Da. Znači, to je razlika. Tu su druga pravila da. I ostalo. Da. Možemo mi da radimo, na primjer, kad sam bio u Legiji, pa smo radili neka, ne, možemo da kažemo, kao žandarmerija u Africi. Znači, neke njihove poslove, zato što ih je bio manji broj, pa smo preuzimali te njihove zadatke. Na nekim mestima, znači, u Džibutiju ili centralnoj Africi, Čadu i sve to. Ali, kažem vam, znači, mora da se shvati da su to razna zanimanja koje nikakve veze nemaju, ok, uniforma, služba, to im je jedina veza, ali ti imaš razne zadatke, znači, da li si bezbednja, čak i u bezbednosti, da li si na ulici, da li si negde u birovu, pa kuckaš tamo u kancelariji, razumeš, i završavaš te gluposti, papirologiju, sve zavisi gde si, u kojem segmentu, koji zadatak imaš, da li si policaja CRS, znači samo pendrek radi i kad neke demonstracije budu, oni su štitovi,
kornjače i udri. Naprimer, to isto u žandarmeriji ima. Da li si antiterorista u žandarmeriji? Znači, grupacije koje likvidiraju teroriste, ovaj, 1001 zanimanje imate tu. A legija, legija je jedina skupina gde može da reaguje, ovaj, sve u legiji. Znači, jedna posebna vojska, u njoj je sve. Da, pa evo videli smo to. Mislim, evo, može, da reaguje, može da reaguje nezavisno od žandarmerije, od drugih rodova vojske francuske. Da, ona ima poseban status. Jeste. Da, znači, da. Ima jednu svoju priču i mi imamo naše bezbednjake, sve u, našoj, u našim odgovornostima. S tim što su nekad bili veliki broj legionara, se zavisi od ratova, sad je to svedeno na minimum, na 8000, tako da, znači, jedina vojska koja može samostalno da reaguje, bilo gde. Da li si ti upoznao neke od naših tamo koji su sada poznati, a bili su pripadnici Legije, svako na svoj način, evo, sam Legija, Ulemek i, evo, Gotovina isto. Pa jel slušaj, se, to su... oni pominjao, jesi ih upoznao? Ne, pa to je, niko ih se ne sjeća, znači, mislim, ne sjeća se ni mene niko. Osim mojih saboraca koji su bili sa mnom, znači koji su još aktivni, ja ne pominjem ljude jer glupo bi bilo, a je sad Gotovina, Legija, Legija je dezertirao. Znači Gotovinu ne znam, ne sjećam se, ima ovaj Roso, znao sam brata koji je ostao, ovaj drugi postao general. Mogu da pričam o Hrvatima, to mi je nebitno, o mojim Srbima ja ne pričam nikad, znači nema ih. Šta su uspeli? Uspeli su, na kojim si mestima, tu su, veliki pozdrav za sve. Znači, i za Slovence isto, znači, glupo je, ja sad kad pominjem ljude, razumeš, ali to su već provučeni svugde kroz svo blato, tako da Roso, Gotovina, Gotovina je okej lik, razumeš, znači, ne treba shvatiti da je on, ono, ovaj, stila nekog ustaše, i same ustaše, zna se ko je, Frankovci se zvali prije, Joshua Frank, partizani Hebrang, vodio ih tamo ljudi. Shvatite da vas lažu vaši intelektualci. Pogledajte ko su ustaše. Kažu da su to pokatoličeni Srbi. Pokatoličeni Srbi nije samo mogao da čisti nešto tamo š kategorije. Vrh pogledajte ko je. Oni sami kažu, ova višnja pokojna, Bog dušu da je prosti. Ja sam vidio hrišćanin, znači volim sve ljude. Za svog oca u memoarima i ima tamo intervju šta kaže višnja. Mi nismo bili antisemiti. Moj otac, pa mi smo Jevreji, kaže. Moja majka je Jevrejka. Mi smo samo imali problem sa Srbima. Šta ćeš? Znači, to vam je ta realnost. 1001 realnost. Tražite istinu. Tražite istinu. Dozvolite da vas lažu i ostale stvari. Tako da, nemam ništa protiv ti ljudi. Znači, sad ovi što za legiju pričaju. Pa ljudi, dajte. Uladite, man. Napravio je neko delo, je li tako? Ja ako napravim neko delo, pa daj da se ide na robiju, znači, digao sam ruku, jesam, uradio sam to i prihvata moju robiju. Ti vidiš sad ovdje, ovo je ludo, ovu zemlju, teško da možda kopira neko. Znači, i Afrika bi bila smešna, znači, to je nekog ranga te Sovjetije, tih sovjetskih satelita. Čoveče, ti veličaš neko koji je, ne da je ubio Đinđića, sad da ja branim Đinđića. Trgovina narkoticima, razna ubistva, otmice. Pa to ti je bato u Americi par hiljada godina robije. Nemoj da plačeš, jesi ti znao šta si radio, jesi? Jesi se baviš kriminalom? Pa znaš jednog dana da će da ti dođe i da ti neko pokuca na vrata, da nisi Bog u tim kvazi državama. E, to ti je ta realnost. I o kome pričamo, razumiješ, mislim, čovjek je radio na ratištu, daleko. Dobija penziju, jel tako, državom plaća. A šta se radio, preko vremena se to radio. I šta sad treba neki fanovi tu da ga oslobode ili ne znam nija šta, to je glupost totalno. I to je ti samo pokazatelj u kakvoj državi mi živimo. Gde se veliča kriminal, 90. Udbaški taj nacionalizam, ustaško-bolševička udba, taj konglomerat. Pa vi nikada rođaci nećete izaći. Ako se budete vrtili po takvim stvarima, ako jasno ne definišete da je neoboljševizam poguban za Srbiju i da Srbin treba da se okrene samo srpskim interesima, Srbija za Srbe, ništa od nas neće biti. Jedina vaša ideologija mora biti Srbija.
I sloboda, apsolutna sloboda, bez ikakvih političkih partija i ovih priča. A jesi imao posla sa albanskom mafijom? I da li Besa postoji uopšte? Postoji kao Besa, kategorija? Jesam. Pošto evo ovde su bili neki gosti koji kažu da, da je Besa mit, da je pogažena, da se ona više ne poštuje i tako dalje. Pa evo, sad sam se baš setio toga, majka mi padne, neki auto je prošao i slomi nos. Ja se setim mog slomljenog nosa i teši mi. Ali ne mogu da ispričam, ovaj, jer posle će da bude tužna. U kakvoj prilici? Nešto se desilo, ja sam bio poslom u Anversu. To ti je flamanska zona u Belgiji. I nešto sam se tu našao, četvrt burger out. To su sve Marokanci i Alžirijanci. Znači, tu nemaš ovog Flamanca, Francuza, ili već nemaš Francuze tamo, to su Flamanci. To su nešto poput naših kao, Hrvata. Aha. Znači, ono, neću da pričaju Francuske, uče u školama sve. Pa to su Holanđani, u stvari. Pa jeste, ali, ali napravili su od njih neki novi konglomerat da mrze sve. Oni mrze i Holanđane i mrze Francuze. I sad, nebitno oni šta rade, ovaj, ja sam tu poznavao dosta ljudi, znači, raznih nacionalnosti, Bugara, sve to krš, to, što vidite, krš svetski, to ti je svugde, svugde po tim gradovima po Evropi. I ja tu sam došao, nešto parkirao auto, bio mi neki čekić od 2 kile. Ne znam nešto šta sam ja radio sa tim čekićem, to bi staje u auto. Da li je neko to ostavio koji radi na građevini, ne znam nija kako se tu našao. I ja sam se parkirao, meni Marokanac neki 2 metra ima sa 2, razumeš, počinje ono obučeno, one njihove haljine, ono. A bre čoveče, ja iznerviran, nešto sam bio ono iznerviran, onaj čekić. Da sam gađao specijalno, možda bi ga promašio. Ja, onaj čekić, onako me iznerviralo sve to nešto, celokupna neka situacija, i ja čekić zafrljačim njega u čelo. Čovek samo kao struk luka, noge gore i pade. Ok, da sedam u auto, razumeš, ne možeš da sedneš sa svih strana. Znači, u njihovoj si četvrti, nema veze što se oni svađi. Zato mnogi ljudi ne znaju kako ti šareni funkcionišu. Nije to sad, aj ti se bijemo, tvoj komšija stoji. Kaže, ne, to je Pavić je problem, nek vidi sa njim, razumeš, šta duguje ko kome, je li tako, niko neće se meša. Kod njih to nije tako, napadaše me svi. E, ja sam tu poznat, imalo je, neću sad da pominjem čoveku ime, on je bio učeka u Učtrnu, to da su ovi Janjevci. Komandant učeka, bio je snajperista, i okej lik. On vidi da sam ja istetoviran, razumeš, srpski grbovi, ovo, ono, deci četnik, ne, priča srpski perfektno, ja sad malo figurativno, dečko, priča srpski. Ja i on smo pričali tu i simpatizovali se, on vodi te Albance, razumeš, ja znam otprilike šta radi, kako radi, sednemo, popijemo piće, razumeš, on meni četnik, ja reko Šipe, ovaj, za Albance je naša drugarska, ništa nismo sarađivali, osim tog, nekako smo se simpatizirali. I sad on ovaj, pričao mi je čak i šta mu se desilo, zašto je on kao, ja sam Srbe volio. Naprotiv Srba ne nikakvih problema. Prati, ja sam švercao stoku, u to vreme bio je klinac, otac sam švercao stoku, proda Tamić, proda stoku, izađe sa parama, policija ga naša zaustavi. Kaj, brate, što smo uzeli pare, sutra ću napravim pare, jebi ga. Mi smo trgovci, snađimo se. Ubili su me od batine, kaže. Šta će tebi Šiptar pare, volki? Udri, udri, i kaže, ja sam na kraju morao tog terora. A inače, ja proti Srba nemam ništa, vidiš, družim se s tobom i šta god ti treba. Ja reku, ne treba mi ništa, bre čoveče, mani me se. Ja sam to zaboravio, znači, nalazim se u jednoj teškoj situaciji. Gde te ulice? To ne možeš da vidiš od naroda koliko ih izaš. To je bilo možda jedno desetak. I ja gotovo, znači, niti oružja imam, niti bilo šta, razumeš. Da izvadim ko sam i šta sam, još bi me više rastrgli. Znači, ne znam više ni šta da uradi, ne zoveš. Znači, pored zida i to, i onda čuješ pucnjeve. I oni se razilaze, ne zoveš, i vidiš to, neću da kažem ime, razumeš, ulete on sa njegovim Šiptarima. I izvuče. Inače, tamo bi ostao, razumeš, zakopan, zbog nepromišljenosti, gluposti, razumeš, znači, ono, na tuđoj teritoriji, niti moja Francuska, niti bilo šta, razumeš, znači, stvarno, kažem ti, i posle sam ostao drug s njim.
U stvari uvek smo bili drugove, ali nismo trebali jednog drugog. Znači on je tim gestom prvi pokazao prijateljstvo, razumeš, i onda nešto, neki sitni stvari, nema, on drže reč. Vato, nema to, pa nisu to vladare kao mi. Mi smo takvi kakvi smo, nas je mi smo isto imali reč. Isto smo mi bili goštaci. Ja ti kažemo, jedan je jedan. Obraz, to se znalo u Rađevni, to se znalo i u Banatu i svugde se znalo, ti ljudi su stari živeli. Sad ovi što se pokvariše, to ne možda sastaviš. I oni su pogođeni. I Šiptari su pogođeni. I te familije koje nisu, kako da kažem, koje nisu viđenije među njima, što bi se reklo sirotinja, sa Amerikancima ide pa napravi dete, znaš kako je to, razumeš? Ali oni takve elemente, tu njihovu sirotinju, oni sami stavljaju u vitrine. Čak ima kad tetka jednom pogrešila, ja se zajebavao s njih, kaže tetka, kakva tetka bre čeče, kaže to moja tetka, u vitrini stoji. Rekao, jesi ti normalan? Pa jesam, kaže. Udovica ide šara levo desno, deca nemaju šta dedu ja dajem, pa evo je posao, kaže. Oni to odmah reše. Znači, kod njih nema tu ovaj, kak se zove, obraz mora im ostati čist. E sad, za nas je to čudno. Mi imamo isto tetke koji to rade, razumeš, besplatno. A kod njih to nema, znači, oni to čiste svoje redove, ali su i oni pogođeni. Pogođeni su narkoticima. Jer nekada nisu konzumirali narkotike. Sada i oni konzumiraju narkotike. Znači, nekad su to samo prodavali. Nisu teli da pipnu. A te starije generacije, a sad mlađi i mlađi se navuku na to. Znači, imate i narkomane njihove. I onda sve osip dešava se i kod njih. Znači, manji broj nego kod nas. Ali drže tu besu, drže reč. Tako da, ljudi su realni iz te priče. Da. A da li se pominje Steve uopšte u Francuskoj? Kakav Steve? Čovječ, to pominje Marić od sam. Ko da je bio s njim u osnovnoj školi. Tako nekako u Arkana, Steve-a i ostale gluposti. Pominje se, ja sam objasnio u jednoj emisiji, pošto je Markovica. I jedan bezbednjak me pita, Francuz. Je li, kaže, je li tebi rođak taj taj? Ma jog, rekao. Ja nisam uopšte iz Markovića, znači to prezime sam dobio onako u amanet. Kaže, pa ja ga znam šta je bilo. To je udbaški pederiovi koji su ubačeni tamo. Znači, da li za vojnu službu, da li za policijsku vreme Tita, radili su. I šta se desilo? Znači, krenuli su sa nekim manipulacijama ucenama. E onda, znate kako je to? Osuđen je bio taj čovek, a Korzikanac, da ga je isekao i bacio u tim plastičnim kesama, ali u principu nije ga isekao taj Korzikanac, jer Korzikanac je dobar prijatelj sa tim bezbednjakom, znaš, jer on isto, taj bezbednjak je dobar prijatelj sa ovim što je terorista bio, Carlos. Znaš, odem u posetu i sve to nikakav problem nema. Znači, on to zna, tu hrpu tih takvih tipova. I ovaj mu na kraju reku, kaže, ja odležat, dobre, nisam. Pa kaže, ko je, znaš, ali to je zakon, kad oni između njih dogovore se, razumeš, što ne priča se. I sad su rekli, nema veze Korzikanac. Nije ga uopšte Korzikanac iseko, nego ga iseko neko ko je bio bliži tu. Korzikanac je, ono, svi bi rekli, Korzikanci, znaš, ono, seku, ubijaju to. Nije. Nego oni koji malo pederasti izgledaju, prefinjeno izgledaju, oni to vole da rade. Oni su malo sadisti. Korzikanac kad ubije nekog, on ima razloga. Znači, ugrožen mu je posao, ugrožena mu je čast i zbog toga će, znači, da eliminiše tog protivnika. Tako da, to je ta priča udbine koja se to, nažalost, tu vuče i dalje, i dalje, i dalje, i ko zna, te mlade generacije ima da se potruju, znači, te mlade generacije ima da razmišljaju, jao, vitezovi asfalta, jao, ovo, ništa, biseksualci od udbe. A Stevica Marković, dobro, to je stara. Pa to je taj, Stevica, ne, Steve, čekaj, ne, ovo sam pričao o Stevici. Da, da, ti si o Stevici pričao koji je Pompidou-a hteo da... Jeste, jeste, o Stevici sam pričao, a koji Steve? Bio je sa Delonom i ostalo, ovo je Steve, ovo je Novica, Živković Steve.
Čekaj, za pljačke ovo? Da, da. Sa ovim, kak se zove, to je druga priča. Da. To je realna priča. Sad znam se. To. Da, jer ja sam pobrkao. Aha. Znači, ovo sam pričao Stevici Markoviću. A Stevie Sulak, Bruno Sulak, e sad da ti objašnjam. Tako je. Oni ljudi postoje. Znači, Bruno Sulak je emigracija koja je u to vreme sirotinska naša emigracija i on je dosta vremena provodio sa ciganima francuskim. I sa ciganima francuskim je naučio zanat da pljačka. I onda na kraju je uvuko i ovog koji mu je bio dobar drugar i na kraju toliko su problema policiji zadali da su jednostavno ubi po viđenju. Znači, bili su ostreljeni, jer podigli su tu francusku javnost i više ih nisu smatrali kao bandite koji gledaju samo svoj džep da napune, već su ih smatrali kao neke revolucionare. Ali on je, na primjer, on je bio u Legiji, jel tako, Bruno Sulak? Jeste. Bruno Sulak isto bio legionar. Ima dosta legionara, otprilike legionari su obeležili, na primjer, najveća pljačka u Nici, to je Italijan. Napravio i tako, ima ih, razumeš, uvek, ili smo dobri, ili smo ekstremno loši. Ili smo ekstremno dobri, ili smo ekstremno loši, tako da, to je normalno. Jer u Legiji stranaca nemate filozofski fakultet, pedere tamo sa filozofskog ili ne znam ja kojeg fakulteta. Znači, Legija stranaca je fakultet poseban, samo za jake momke, tako da, nikako čudo nije. Čudo bi bilo da izađu pedere tamo. Ima i učeni ljudi isto. Bio nam je gost i Mike Majkić, jel si njega upoznao? Ne. Mike Majkić ništa mi ne kaže. Znači, imate dosta njih. On je poznavao i Steve-a i Sulaka. Pa imate, na primjer, jevrejsku mafiju, imate naši koji su sa Jevrejima, imate naši koji su sa ciganima francuskim, imate naši koji su s Arapima sarađivali. Imate naši koji sa crncima sarađuju. Ali ima naši... Crba svugde ima. Ali ima da smo mi sami tamo. Nema. Znači uvek mi radimo za nekog. Pa nije to rad za nekog. Naprimer, Sulak je naučen, razumeš, francuski cigani su solo igrači, znaš. I kad naučiš kod njih za rat, on je radio posle sa jednim, razumeš. Nema neke kriminalne organizacije, jer to je familija i oni se pomažu. A ti kad izađeš iz te familije, ti postaješ samo jedan bandit, razumeš. Znači, sa svojim kompanjonom radiš. Znači, ne pripadaš njima po krvi da si zaštićen od te familije. Jer oni se svi znaju po svetu, razumeš, to svi rade, imaju svoje kombinacije sa cionistima, sve su im otvorena politika i sve to. Znači, to je već prelazak. Ali, zanati su banditski. Znači, ekipe idu. Ne moraš ti sad da tom i tom kažeš, mi smo odradili švajcarsku banku, uzeli smo 10 miliona. Ne. Znači, sad nešto posebno radi, dok ovi tako su naučili zanat i onda su otišli svojim putem. Znači, jer uopšte nisu posle cigani ni podržali, ni zatvora, niti bilo šta. Jednostavno proveo je detinjstvo, sa njima naučio je zanat i otišao da radi. Kao sad neko te proizvede da budeš bravar. Ti otvoriš svoju radnju i radiš. To u tom poslu je tako. A Srba ima, znači, sitne prevare, potope firmu, dovedu radnike pa ne plate, krađe auta, razumeš i te takve stvari, šanerisanje, ono, znaš, parfeme kradu, odela i tako, to te... I to još prolazi, sad gomila radnje ima već i one... Ma stave aluminijum u one kese, obuku se idu, to razumeš, to kradu svi, i crnci, i Arapi, jer ja kad sam držao firmu za obezbeđenje, ja sam to gledao, znači, svi to kradu i to... I Francuzi kradu, sirotinja neka, razumeš, ne mora da znači, ne može da mu odrediš, jer on se obuče lepo, neće, a dođe loše obučeno, kasnije ti ne vidiš, posle policija preuzima taj slučaj, to, kad sam im u firmu, ja sam pogledao šta radi, razumeš, stanem u sobu i posmatram kamere, šta oni radi. A šta možda nam kažeš o društvu uopšte, je li to podeljeno društvo po rasnoj liniji? Pa to. Kako se kaže, da se ne mešaju oni mnogo jedni s drugima i da ovi kažu mi smo Francuzi, a ovi drugi koji, ali opet kad gledamo, na primjer, njihove timove sportske, tu vidimo da masovno... Pa to namjerno rade, pa bit ću ti ovde, šta vidiš da su dovukli crnce i ovde, pa mi smo zemlja fudbala, pa šta nam trebaju oni? Pa to je namjerno, znači što vidiš parove,
što vidiš pornografiju, što vidiš fudbalske ekipe, to namerno njih stavljaju. I onda ovi gledaju. Dobar je Turčin, turske serije. Latinos, indijske serije. U parovima šta vidiš? Šarene i bele. Kako se tamo vataju i to, ovi svi gledaju. Pa što ne bi ja? Dobar je, ima pare, razumeš, viđen je. Daj da mu dam i ja malo, razumeš. E tako to ide, razumeš. To dižu sirotinju, gologuziju, plebs. I onda se počinje da meša. A onaj koji je častan, to mi ispod svake časti da se ženi sa takvim ljudima, mislim, nije to sad nikakva kritika, ali što bi se ja ženio s njima? Nemam potrebe za tim. E tako i Francuzi, razumeš, imaš ti porodice koji su dodirnute s tim. Pa sama francuska država te motiviše osiguranja. Osiguranja su, znaš, ko drži osiguranja? Sve izabrani narod. Ti kada oženiš crnkinju ili ženu van evropskog porekla, ti imaš, ne znam, nija 30-40%, ne plaćaš porez na kuću. Ako si oženio Portugalku, Francuskinju, Italijanku, ba to 100% plaćaš. Pa to nije rasizam. A ja što ovo pričam, meni ću ovi mastiljavi da kažu da sam ja rasista i fašista. Što pričam istinu, znači to je ko je u Francuskoj, gleda na televiziji svaku reklamu takvu. I ko je ustao i rekao, e ljudi, pa ja što sam bela, što imam Portugalku ženu, vi mene zajebavate tu. Ja moram platiti 100%, niko. Osim mi, razumeš, aktivisti, što se borimo. Ima dosta tih naroda koji su došli u Francusku i ostvarili se na ovaj ili onaj način i postali, da kažemo, interesantni za ovu našu priču. Na kraju krajeva, evo, gledali smo, opet da se vratim na te sportske timove, Francuska 98. svetsko prvenstvo, oni pobeđuju, tamo su im Zidane, im je glavna zvezda, Alžirac, onda Desailly, ne znam odakle, jeste, Tiram, tamo iz ove francuske Gajane, pa onda imamo ovog, kako se zove, Jurija Đorkaefa, on je Jermen, Alan Bogosian isto Jermen, i tako dalje, ovi ostali, Liza Razu je tamo Baskijac, jeste, njemu je ETA pretila kao zato što igra za francusku reprezentaciju. Pa to je reklama njima. I tako dalje. Jer ne bi niko čuo za njih. Da, ima, znači, tu nekih, ima sve namjero, oni Bartez, Petit, pa da, pa sve, to pa su oni koji su kao, ajde kažem, Francuzi. E. Pa ti ne možeš u Francuskoj, o 60 i nešto miliona Francuza, plus koliko ih ima po tim prekomorskim delovima, da, Francuske, da, ti ne možeš da sastaviš ti. To je sprednje, bre. To će biti i ovde, ljudi, da, vidjet ćete ovde kada dođe Nigerijanac, pa iz Malija, pa iz Aržira, pa bude igrao futbala, vi navijajte, slepci, navijajte samo, navijajte. A e, šta su oni? E, a kaži ti meni za, evo, na primjer, za Jermene. Evo, pa gledaj sad, kakva je situacija. Na primjer, Francuska će propasti. Francuzi su dobar narod. Oni su prihvatali svi, sve. U Prvom svjetskom ratu. Kosta Pećanac u Nici, svi, evo i Dejan Lučić, da pomenim, njegova baka je bila u toj emigraciji, naučila je francuski jezik i vratila se, predavala ovde francuski jezik. Prešla Albaniju i posle vratila se u Srbiju, to on čovjek sam kaže, koliko takvih primjera ima. Šta se dešava? Dešava se to da Korzika je bila prepuna Srba i mnogo Srba je ostalo tamo koji su već asimilovani. Neki su se vratili u Srbiju, da ne računamo Alžir, baze Legije, da ne računamo Maroko, da ne računamo Tunis, gde ostala su naša groblja prisutna od naših ljudi koji su umrli. I do današnjih dana ta groblja se održavaju, to francuska vlada održava. Verdun, dobrovoljce naše i svugde. Sad, kako će reći politika? Politika je takva kakva je. Globalistički sistem. Tad nam je bilo naklonjeno jer je masonerija bila plava. Dok ih nisu potamanili. Francuska uvek ima akciju, reakciju. Kako ih izbace Francuzi kroz prozor, oni uđu na vrata. Kako izbace na vrata, oni uđu kroz prozor. I tako da, kako se zove, uvek je nestabilna. Napoleon je podržao Turke. Primer. Znači, tad mu je bio interes sa Turcima. I da ne idemo kroz istoriju. Idemo. Dolazak svih naroda tamo. Došli su i Armenjanci. Ali,
To je kuga. To je jedna sekta. Od njih je najviše stvoren Izrael. Mnogi ne znaju. Šta se dešava? Dolaskom. Pa sami Jevreji kažu da ništa gore nema od Arminjanaca. Kad oni plaču na njih, možeš zamisliti kakva je situacija u svetu. Da Jevreji plaču na njih. Da su takvi kakvi su. Šta se dešava? Ovo imaju pet sinova. Gori od Albanaca. Jer Albanci su od tamo. I taj njihov mentalitet je uvijek ostao sa Kavkaza. E, mnogi ljudi ne znaju. To su te ruske, sovjetske kolonije. Ti narodi koji su bili pod okupacijom, koji ne vole Ruse. Znači, da se ne lažemo. I na svaku mogućnost gledaju da unište Ruse. Peta kolona su Rusi. Trgovina, vorovi zakoni. Ko drži ulicu, on drži sve. Ovi koji su u Francuskoj su povezani, ovi koji su u Rusiji, koji su tamo, znači svugde po svetu, u Izraelu. I French konekcija kad je bila. Ti pomislio, tu su radili Korzikanci. Korzikanci su kao ono što su Crnogorci. Putuju brodovima, razumiješ, i preteravali su to. A organizacija je bila cionistička i armenjanska. Znači, svi ti akteri French konekcije za izvoz heroina u Ameriku, to su bili oni. I poznat su potrebima filmova u Francuskoj što su napravili, ne mogu da setim sad da prevedem taj film, zaboravio sam ga, znači o njihovoj tipičoj mafiji, kako rade, krste se oni pravoslavni crkvi, ali nikakve veze nemaju sa ovim pravoslavcima ovde, što mnogi ljudi ne znaju, kaže naša braća Grci, naša braća Armenjanci, ama ljudi, mi ne možemo da se snađemo između nas, ovi naši regiona, a zamislite njih, oni imaju drugu kulturu. Prvo, drugi verak, nemaju slave, nemaju to i veruju da Isus Hrist crn kao oni, razumeš? I slikaju ga, imam ja ikone od njih, razumeš, sve su crni kao oni. I šta se dešava? Dešava se to da oni su država u državi. Znači, ulaziti u politiku, ulaze zajedno sa cionistima kao peta kolona da pišu protiv Francuza. I, na primer, od pet braće, tri brata se bave kriminalnim delatnostima, dok ova dvojica peru pare. Znači, trgovina, legalni su tim poslovima, kupuju zgrade, itd., itd., ono klasika što se kaže. Ali u Rusiji su mnogo destruktivniji. Znači, jer u Rusiji su preuzeli vorove zakone, oni i Jevreji, znači pokojni Prigožin, on je to držao, sad tamo će biti tržište nekako ono slobodno, pa ćemo videti ko će da dođe, ali oni imaju neku posebnu priču izdvojenu od tih vorovi zakona, mada kontrolišu i tu grupaciju, ali imaju oni svoju priču. Znači, a za nisu vrhovni ti koji se zovu vori zakone na ruskom? Šta vrhovno? Pa, zar oni nisu glavni? Naprimer, taj koga zovu Vori za konje, da je taj neki iznad, da su to neki bosovi koji... Jeste. Da. To je kriminalna organizacija, kao sad kaže, italijanska mafija. Da, da, to je ruski sistem. Jeste, samo što nemaju po strukturama. Italijanska mafija, kada je krenula da radi sa strancima, propala je. Jer italijansku mafiju su infiltrirali Jevreji, u Americi, i ta italijanska mafija više ne postoji. I onda su ih takođe uništili u Italiji i preuzeli tu kontrolu. Znači, to stoji i oni imate tamo na, razumeš, piše, taj mafijaš je Izraelac, taj mafijaš je Izraelac. Znači, preuzeto. Tako isto, identično, samo što Rusi ne rade sa familijarno to, nego to su skupine koje su u zatvoru i koje su organizovane u zatvoru. Znači, postoji taj kodeks ponašanja i to je bio jedan odličan kodeks, ali uplivom, kada gledate početne vorove zakone, to su bili Beli Rusi, i kada vidite sad vorove zakone, to vidite sve Armenjance, Čečene, ako je neki Belji, to ti je Čečen, ali ga prepoznaš zato što ima kratke noge i široko, kao naši ovi Gege Albanci. Znači, eto, to vam je ta priča, znači, kontrolisano od države. Ništa ne može da se desi slučajno. Slučajno nema tu slučajnosti u tom kriminalu. Slučajno je kad neko uzme, na primer, pola kile ekstazije, pa hoće nešto da diluje i onda će sigurno zatvor da završi, ako ne u prvi šest meseci, ali za godinu dana pašće. Pa i kod nas se to ne dešava. Na primer, i ovi naši inspektori, to su korumpirani do zla. Evo, neke tamo veličaju, razumeš, koji su samo jedan gang obarali,
a bili su vezani za drugi gang. Znači, ista korupcija, ista ti je priča o Rusiji. Znači, oni korumpiraju sve. Toliko jeftin heroin imaju. Da je to neopisivo. Znači, ti daš detetu heroin u osnovnoj školi, ruskom detetu daš gram heroina, on je gotov. Nema šanse više se čisti. I zamisli tu familiju. Na ženskom detetu to, em što stvaraš heroinskog zavisnika, em što ga prodaješ u roblje. E to Armenjanci drže i to funkcionišu. Znači, Rusi su kivni na njih, to ne, možda da, ne mogu da ismisle. I onda imate njihove intelektualce koji posle toga, na primer, su u Moskvi, ne znam, nija pisci poznati, onda pišu tekstove, Rusi su fašisti, nacisti, itd. Tako da ovi su kompletno Rusi pogubljeni u Rusiji, zahvaljujući toj petoj koloni, što oni imaju mnogo više. Mi imamo ovde cincare, sefarde, aškenaze i ovo što su oni stvorili, znači makedonce, lažne, crnogorce i sve to, pa rukovode s tim i komunjare ove, antifu. Znači, eto, ovi imaju mnogo veći problem, da se utešimo malo. Znači, imaju Kineze na leđima, imaju Indijice, imaju te bivše kolonije koji su prioritet. Ko je ovde glavni u Srbiji? E, ti vidiš negde Srbina iz zapadne Srbije ovde. Iz Banata, iz Bačke, s juga Srbije. De? Nema. Vidiš cincare, aškenaze, sefarde, onda ide njihova omiljena zajednica, ti lažne nacije, ustaško-komunističko bratstvo, crnogorce, to si mudarna pesnica. Evo i svi komandiri policije ovde po Srbiji su crnogorci. To je, ili pravnici. I onda imamo, ajde, Makedonci, to niko tiše i za njih. Pitu guli onaj njihov, razumeš, i to je to. Znači, za ove Srbe, što su, niti se bune Srbi dole u Makedoniji, niti bilo šta, ko da ne postoje Srbi. Znači, svi su to prihvatili onako, ko da je Makedonija postojala kroz vekova. Ispričali im priču da je Aleksandar Makedonski stvorio, zaboravili za srpstvo, zaboravili za grobove svoje, djedova, baba, i tako ti se Srbima, asimiliraju se svugde. I, ovaj, znači, manjinama oni vladaju većinom. Podižu te nacionalne manjine koje su u tim klanovskim strukturama i rade prljave poslove. I oni ti formiraju i politiku i medija. Onda vidiš što je lepo u medijima, to je ovako super. Imaš ovde nacionalne manjine koji su stvarno ljudi okej, Rusine, Slovake, Čehe, razne te skupine, ali evo i Vlahe su podigli. Što je najčudnije, imam jednog prijatelja, znaš ga i ti. I on je bio nekad prosrpski orijentisan i sa mnom i pričao i sve ono, ja pričam rumunski s njim. Pa kako si naučio? Ti u zapadnoj Srbiji, pa rekao, nauči se lako. I evo ga sad, vergla neku priču za Hrvate i za Vlahe. Znači, da li su mu gurnili neke pare, da li nešto, i to kreće. Iako ti Vlasi, bre, ljudi pričaju dvojezično, ali su Srbi, bre, eno ih najviše u Francuskoj. Ne izjašnjavaju se ljudi nešto posebno, pričaju ta dvojezični jezik, ali to ti je pored granice, kad si pa naučiš taj jezik, ono, znaš. I sad ću i njih podići, da i oni postoje. Tako da, loša je situacija bilo gde. Tako ti u Francuskoj, tako ti u Rusiji, tako ti u Americi. Nacionalnim manjinama vladaju većinom i dave tu većinu. Ajle, ima nešto, kad smo pomenuli Lizarazu, odnosno ljude koji su Baskijci, oni su sa obe strane granice, i u Španiji i u Francuskoj. Kao Katalonci isto. Da. Jel oni imaju neke poslove isto da rade? Imaju, imaju. Pa mora se finansira, svaka teroristička organizacija mora se finansira. Teroristička organizacija nije nastala tako, to su bezbednostne službe po potrebi to kontrolišu. Znači, da se ne lažemo joj po tome, ja to znam, jedan kroz jedan. Nijedna tate, ni crvene brigade, ni islamski terorizam, sve zavisi koja služba kontroliše i zbog čega. I to ti je da taj narod moraš da drži u teroru. Jer vidiš ti da niko nije sređen granice u svetu.
da Srbi su na pet strana ostali. Tako računa i Bugari, tako računa i Šiptari, tako računa i Italijani, tako računa i Francuzi i druge narode. Da oni hoću to da sredi, to bilo, znaš, kad bi ja to bio, ja bi to sredio, okej, okay, tebi je to okej, okay. Teraj tamo, radi šta hoćeš, sadi krompir ili bilo šta. Nemaš upliva ovde, nemaš ulaska i to ti to. Ne, jer njima to odgovara, nesređene granice i ljudima, ovaj, kak se zove, jer kad ti si u haosu takvom, ti samo gledaš problem Baskijaca, digli su vazduh, to i to, a ne gledaš problem cionista da su opljačkali ne znam nija šta. I šta rade, kakve zakone donose i društveni paraziti da su... Ne, ti nećeš gledati to. Ti ćeš reći, ja onaj Alžirijanac digao vagon u vazduh. Pa će sav narod u teroru da živi, pa da se priča o tome. A onaj Balkani cionista što je opljačko tamo jednu opštinu, ne znam ja koliko miliona, on će da ode lepo, ovaj, kako se zove, stave ga, proglasi ga ludim, njegove kolege, su i doktori, advokati, sudije, sve su masoni i cionisti. I onda ga proglase bolesnim i on sedi negde u vili nekoj na Bijaricu od 5 miliona eura i uživa sa svojom ženom. Iako su uništili sve, mislim, žena mu tukla neke te francuskinje što su služile, imala štab. Kao u onom robovlasničkom sistemu. Jer u principu robovlasnički sistem su oni. Te francuske, nisto kolonije, to je država Francuska gde je preko okeanski. Beke. To su ti taj izabrani narod. I oni se ne mešaju ni sa kim, sve drže plantaže, banana, parfema i svega toga. Ovaj, to sam ja objašnjavao u par emisija sa mojim drugom doktorom. Ovim putem ga pozdravljam. Bato izdrži, jer ima neki problema i tako. Ovaj, znači, to mi je realnost. Sve oni drži. Ko drži ovde rudnik? Zašto čovjek ovde ne bori se za slobodu? Čovjek se bori da ide u rudnik, kod njih da radi. Pa je li to moguće? Da ja jedini pričam, re čovječe, probudi se običan čovjek. Ideš u rudnik i još plaćaš tamo nekom budali, da bi se spustio u rudnik, da bi umro u 45. godini od te rudarske bolesti. I to se ne menja. Znači, od nastanka ti ruda. Šta će nam ruda, bre, da razumeš? Ako pravimo rudu, to je za nas, za naše potrebe. Jer čovek, gledaj, sad Amiši. Oni su zatvorena zajednica. Nemaju nikakav kontakt sa Amerikom. Ne koriste im struju, ne koriste njihovu vodu. Ne plaćaju im porez, da li plaćaju, ne znam ja. Idu u fijakeru sa konjima. Ne koriste auta, ne koriste njihovu robu, oblače se oni šiju, kuće oni sami grade, proizvode poljoprivredu i čak prodaju drugim ljudima te bio proizvode. Jesu oni propali? A koliko ih ima, ne znam tačno, ali ima ih ogroman broj. Ja mislim, ne znam da li milion, dva ili tri ili više, sad da ne lupam gluposti. Je li ta zajednica propala? Nije. I neće propasti. I da Srbi se zatvore i da žive na taj način, neću da ih oni ostane. Društveni paraziti, da se reši. Jer zadnji koji su se rešili, to su Obrenović. Proterali su društvene parazite za Solun, poklali su ih ovi ovde, ustaško-bolševički nakot, i to je bio neki period slobode, i ovaj, znači, neće drugi da ti dozvole, a ti, ovaj, oni su ostali, eto tako kao nebitni, a non stop im napada isto njihove vrednosti da unište. I imate druge te zajednice kao Armenjance i kao Izraelci, taj izabrani narod. Oni bave se trgovinom, špekulacijama, malverzacijama, žive u urbanim zonama, pa u ovom Beogradu. Kad pogledamo, ko je živio u Beogradu? Pa Srbi nisu živjeli u Beogradu. Srbi su živjeli oko Beograda. A u Beogradu lično su živjeli Turci, izabrani narod i cincari. Što su radili za Turke i to je to. U saradnji, znači, nisu oni radili za Turke, nego su Turci radili za njih. A šta, ajde da te pitam isto, nikad nismo pomenuli Monako, kako funkcioniš? Jel tu ima neki svoj sistem, da li tamo mogu da se rade ti poslovi, sve se tu ogleda kroz kocku, kroz jahte i... nekako se čini da tu kao da u stvari nema mesta tom nekom sitnom kriminalu,
Nema i da je sve na nekom visokom nivou. Da, nema mesta sitnom kriminalu zbog toga što, na primjer, u Luksemburg, Andora, Liechtenstein, Marok, Monako, sve te njihove kvazi državice su stvorene kao perionice para. Monarhije su njihovi. Znači, sad kad neko čeka cara, čeka i rođači cara, mani se i od cara, mene nemoj da trpaš tu. Ja alergičan sam na tu monarhiju i sve to. Sve to njihova zamisla, njihova poluga. Znači, to su perionice para. Tu, naravno da dolazi do, samo hrabri idu na to. Znači, imaš ekipe koji su u Saudijskoj Arabiji, dođu pa ih ojade. Ne samo da ih pljačkaju ono autima fizički, nego umno. Odrade ih, oni ostanu i to ti je to. Tako i u Monaku. Znači, nećeš ići tamo da bacaš auto u izlog neke zlatare, te glupe stvari, nego, razumeš, ima ljudi koji su umetnici i odrade ih. Jer kriminal uvek ide ispred zakona. I ne može to da se spreči, to je od kako je veka i sveta. Koliko se mi trudili da uništimo kriminal, da uništimo sve to, ne možeš. Možeš jedino kao mormon da živiš. Gde imaš vrednost, ti lično imaš vrednost i nemaš dopla, ne interesuje te novac, ne interesuje te narkotici, ne interesuje te prostitutke, ne interesuje te to auta. I jednostavno živiš na takav način i oni nemaju upliva, društveni paraziti nemaju upliva u takvo društvo. A dogod postoji ovo društvo ovakvo, jer vidiš ti sad, klinci na primjer idu na posao, zarađuju 300 eura, kupe ML na kredit. Da bi se pokazali. Iako posle nemaju goriva da plate kazne, da plate delove kad prsne u gubitku. E, kad dok imamo to potrošačko, glupo društvo, oni imaju prostora da rade i da funkcionišu. Monako ništa posebno, perionica para, zaštićena je od obične sirotinje, kao i Švajcarska, kao, mada je Švajcarska razumeš dostupna, eno, pre su Moldavijanci dođu, lupe ciglu, uzmu i lupe izlog. Ne kradu ništa, ne rade ništa, nego ih stavi u zatvor. I onda sedne u zatvor, tamo radi, uzme par hiljada franaka. Stan besplatan, hrana, obično 5-6 meseci ga drže, i on se napakao para, posle ga pošalju, plate mu i avion, teraju ga tamo za Moldaviju, on opet se vrati, opet u izlog, i tako su ljudi radili, razumeš, u Švajcarskoj, što znam, te Moldavijance, jer šta će, ne znam da krade, ne zna da pljačka i ne zna da laže, ode tamo, oni mu daju neki posao u zatvoru, ne treba da plaća stan, ne treba da plaća hranu, oni uštedi. Znači, 2-3, a to su plaćali, pričali u mene 2-3 hiljade franaka ili 4, otkud znam. Kupali ljudi Mercedes iz tog zatvora, znaš, sa tim ciglama što su razbijali Moldavijanci. Svako to društvo, znači, ti ljudi što su tamo saliveni, ja to znam, s njima funkcionišem, gledam, pričaju mi. Interesuje se, znam otprilike njihove kombinacije, ko šta radi, kako radi to. Znači, to je sastavni deo života, čim si tamo. A ko gura zelene prsluke? Ko drži uopšte tu vatru? Žuti prsluka? Da, da. Sada ti objasnim jednu stvar. Ja sam objašnjavao u mnogo emisija da žuti prsluci nisu kontrolisani. Mi smo pokrenuli tradicionalisti žute prsluke. Jer smo se skupili na jednom savetu, svi. Znači, nacionalisti italijanski, irski, Ira bila isto, razumeš, Baskijci bili isto, sve što je postalo u svetu, Srba nije bilo, znači, jer čak i Rusi su bili, Belorusi i sve te skupine su na tom sastanku bile. Srba nije bilo, Hrvata nije bilo, Šiptara i ovo Balkan, to nije bilo, to ja znam. Mađari su bili isto, Česi, Slovaci, Bugari. Ideja je doneta da ti sa nacionalnim obeležjima nećeš pokrenuti Francusku. Svi smo u problemu. Samo ovaj čovjek je sad programiran da bude komunista. I on neće promeniti ideju. Nisu to ovde preletačevići kao kod nas. Ovi ovde ne znaju nikad ni šta su, ni ko su. U Francuskoj, u 33 generacije, neki je doktor, neki je avijatičar, neki je ovo, neki je ono, svi slede tu komunističku ideju. Tamo više imaš trockista nego u Sovjetskom savezu. Znači, apsurd kompletan i ti komunista. I doneta je odluka da mora se izaći
bez nacionalne obeležja, jer imaš monarhiste francuske, četvrta partija, imaš ove, imaš one, sve, imaš anarhiste crvene, imaš zelene anarhiste, znači sve imaš, svi su otrovani. I ti ne moš njemu da nametneš tu ideologiju, da kaš, slušaj, treba da bude red, rad, disciplina, crkva, a religija ne, on bi se zgrozio, i eto ti rata s njim, odmah da se pobiješ tu, a on tu jedva čeka, on se tu i napravlja. Nego ideš sa tom namerom da kažeš, e bre, svi smo Francuzi, žuti prsluk, svaki ima u auto, izađi na ulicu i kaži stop ovom. E onda, kad je video sistem, zašto su sad ove, zašto su Jevreji podigli ove crnce i Arape, videli su da ne uspevaju. Ja sam u prethodnim emisijama, pre nego što se desilo, to ja sam najavio. Ako ostane ovako, da svi budemo zajedno, i pritisak vršimo, obaramo zakone, oborili smo zakone za penziju, dosta zakona, pošto vi ne znate da treba mi tri emisije da objasnim o tim zakonima, ja to i ne radim, da objašnjam, jer šta koga to zanima u Srbiji, šta mi radimo tamo, razumeš, i šta obaramo, koje rezultate postižemo, znači obaraš, ne može da im prođe ništa. I oni se nerviraju, non stop na ulici, ne silazi Macron, a mi ne bi ni imali boljeg od Macrona u realnosti. I znaš šta je to? U tu strukturu, šta treba da napraviš, koju ekipu da napraviš da bi to bilo? Niti je nacionalni front spreman. Znači, preuzeti od njih, ja sam to već objasnio u nekim emisijama, isterla je oca, kasnije ona je legla na rudu, i tu je nešto, neka priča socijalistička, ne zna ni više ni gde će. Ok, žena, ali nemoj žena, kako se zove, desi se tako kako se desi, infiltriraju te, dinamitiraju ovi koji su bili zaslužni članovi, pomru od ovog, ovi isterani, ovi preuzeli, tako to ide. Komunisti isto tako. Znači, nikog nema na ulici sa nama. Mi smo svi, i onda su slali Antifu, Bad Blocks, da pali, da ovo. Iako smo mi, kako se zove, imali našu službu koja to štiti. Nemaš potrebe da biješ ti banku Rošildovu. Nešto njega promeniti što razbiješ mu izloge. Osiguranje plaća, to jest ti plaćaš. I mi, i svi plaćamo kroz to osiguranje. Znači, opet našim parama oni se bogate. Od to staklo što je koštalo 5000 eura, oni naplate 55. I ko je tu pametan? A to oni radi. To mi ne radimo. Nemamo potrebe, razumiješ, da se bavimo takvim stvarima. Mi smo samo reagovali na to gumene metke, izbijanje očiju, lomovi, sve što su pravili ljude invalide, na prskanje sa ovim autima, sa vodom, kamionima. Mi smo reagovali, barikade pravili, kad krenu oni da nas gađaju suzavcima, mi dolazimo na mirne demonstracije, kad krenu sa matracima, sa pendrecima, e onda se i mi branimo. Znači, ništa tu nije bilo, kako se zove, da mi idemo naoružani i da imamo nešto specijalno da rušimo. Ne, mi dolazimo, protestujemo kao normalan narod. Ali svi imamo isti problem i to je žuti prsluk. Ne dolazim ja sa obeležima francuske zastave, niti sa ovim krstom od Republike, niti sa srcem i krstom od katolika, od kraljeva, od careva, razumeš, od Napoleona, nego dolazimo kao Francuzi da se rešimo bede cionističke, koja nas eksploatiše sve, a i vas ovde eksploatišu isti ljudi. I one u Rusiji isti ljudi eksploatiše, i one u Americi, probudite se. Znači, ne pričamo o Francuskoj, da bi vi postali Francuzi, ili da bi promovisao Francusku. Koju Francusku ja da promovišem, bre? Okupiranu Francusku, gde nas uništavaju. Ja se borim za opstanak naš, jer ovo je zadnji trenutak da nešto kažemo, jer ako ćutimo svi, počisti nas. Uvoze migranata, zatvori granice, bre. Zatvore granice, Englezi vraćaju migrante, izađu iz Evropske unije. Znači, oni koji im ne odgovaraju, oni vraćaju. Stavljaju ih tamo u kampove, siluju narod, babe zakolju, ubiju. To se i vama dešava. Subotica. Smejete se kome. To se dešava i u Rusiji. Ne samo u Ukrajini ovaj rat. U Moskvi ima delova gde ne mogu da uđu. I ti većih gradova od njih. Vidjet ćete šta ja pričam i non stop. I kažem ti da doneta ideja ta, da se francuski narod mora boriti na taj način. E sad vidjet ćemo. Za sad ima rezultata. S tim što oni ne dozvoljavaju, sad iskoristili su tog jednog kriminalca, klinca, što ga je policajac upucao, što je normalno. Znači, taj bi trebalo da dobije medalju.
ti nestaneš, ćeš da ubiješ nekog, jer oni obično ubijaju s autima. Toliko su kvarni, znači uzme auto i na policiju. Zaleti se, da. Zaleti se, razumiješ, znači toliko su kvarni, i svugde to radi, tako radi u Alžiru, tako radi u Maroku, to im je klasika. Tako ću raditi kod vas, zapamtite, dobro što vam pričam. I ovaj, to su iskoristili, znači MV organizacije, kao ovdje što imate 35.000 MV organizacija, te Antife. Poziv na telefon, ajmo svi na ulicu, ne dajmo Beograd, protiv nasilja. Pa da, protiv vašeg nasilja. Jer vi podržavate Vučića. Da vas nema ovde, ne bi postao ni Vučić ovde, je li tako? To je što je realnost. I tako ti u Francuskoj. Onda kasnije komunisti koji su ekstremni, crveni anarhisti, imali smo s njima razgovore, koji su svesni ljudi takođe, koji znaju da je problem, šta je problem, i te njihove grupacije, zajednice, zajedno sad funkcionišemo na ulici. Mada postoje te nekontrolisane, koje kontroliše policija, cionisti, i onda ih ubacuju u bad bloks i još neke te sitne organizacije, ali mi to čistimo. Ti ne možda očistiš sad ako ti u Parizu, u tim delovima, krenulo, oni ti udare na primjer, na Bastiju. A mi nismo na Bastiji, mi smo, na primjer, na drugom kraju. I onda bad blok se udari i napravi scenu i oni, znaš, jer uvek imaš te ljude kao ovde što idu na te manifestacije koji ne znaju. Videli su grupu, a, protiv Vučića, super, idem i ja. E, tako ti tamo. I onda se priključe ovi lome, ovi snimaju, odma ide cionistička ona priča, razumeš, kamere. Nas ne prate nigde. Nas isto prate, ali kad napravimo nešto da nas, vidi fašiste, vidi naciste, vidi rasiste. Bre, sa nama i Arapi i Crnci. Pa jel može taj crnac pored mene da bude fašista i rasista? Što voli Francusku? Čovjek je došao u Francusku, poštuje Francusku, poštuje Francuze. Zahvaljujući Francuzima ja radim, funkcionišem, i taj Alžerijanac, i taj Marokanac. Ima divni ljudi. E, ali imaju oni te strukture gde prave, ovi su Francuzi kolonizovali tebe. Pa nisu Francuzi kolonizovali mene. Kao ni mene što nisu oterali iz Jugoslavije, Židoslaviju ovde, oterali ste me vi iz Židoslavije, a nisu me Francuzi oterali. Nego vaš društveni parazitizam, komunizam, ustaštvo, bolševizam su mene i mog đeda oterali iz Židoslavije. To da se razumemo, nisu mene Srbi čestiti i oterali odavde, nego su neki Srbi prihvatili to pa ćute, ja nisam mogu da ćutim. Znači, bolje da odem odavde, ne mogu sam ništa da preokrenem. Da jurišam, ono, kao Boško Buha na bunkere. Znači, ne ide, znači, mora da se vidi realnost. I tamo odem i opet identični ljudi, ti društveni paraziti, isto se dešava u Francuskoj. Možeš zamisliti, ja emigriram odavde, da ove ne gledam više. Ja dođem tamo i op, opet ti ljudi. I sve povezani. I povezani sa Rusijom, i povezani sa Amerikom, i sa Srbijom, i sa Hrvatskom. Isto prave. I samo tako. Pa dokle više? Dokle više će neko reći stop njihovom teroru? E, to je naša pravda i zašto se mi borimo. Znači da jednog dana bude svima bolje. U stvari Francuzi, imaš ko žuti prsluka, ne da dođe Kurta da se jaši Murta. Ne, nego da se sve poravnja da nema više političara. Ne znaš za te zahteve? Bez političara. Znači da narod odlučuje. I to je to. I gleda se još jače. Kad ti probiješ to, kad stigneš do tog, gledaš da daš slobodu svakom. Znači ide se do te mere da će kasnije, kad si ga već pustio ih, i rešio se političara, onda kaže, e brate, koliko imaš 5 ari? Radi tamo što hoćeš, nema poreza da plaćaš, ništa, kakvi porez za kuću i to. Radi se na tome. Znači, da zajednice u Francuskoj. Evo, sad ovaj, pročitao si šta sam ti rekao, dečko što živi u Francuskoj. Šta on kaže? Mnogo su svesni Francuzi i zajednice koje su odvojene od tog sistema. Jer Francuz neće kupi tvoju robu, neće kupi kinesku, neće kupi američku, neće kupi englesku, neće kupi rusku, neće kupi ništa. Kupuje od Francuza, isključivo i proizvodi on sam. Ljudi žive u kamp prikolici, to je mala kamp prikolica, znači za dve osobe, ono kaže, ajde. Čovek i žena žive tu, kupili su zemlju, kaže, mi smo uložili u zemlju, prikolicu su nam poklonili. Mi već živimo čitav život tu, sade, suše,
voće, povrće, suše ima i za zimu, naprave ovaj, umetnica, napravi neku kart postal, ono, znaš, prodaje i neke, ovo što se jede, kašike, viljuškice od drveta. Ko naiđe tu kao turista, on to imaju da jedu, u toj kući samo prespavaju i napolju su čitav dan, čitaju, uživaju. Sa koliko on žive? Šta ti misliš? Para mesečno. Pa i šta će? 50 eura. A znaš zašto? Zbog telefona. Da plate ovaj, da. To im je trošak. I kaže čovjek, mene može da smatraju kako hoću, da sam ja antisocijalan, da sam ja klošar, ja imam slobodan život. Ja sam slobodan čovjek. I dok je tako, ja sam zadovoljan, jer ja živim na taj neki način. Znači, kao slobodan čovjek. I ti moji sistemaši žive kao slobodni ljudi. Svugde smo negde, da li u Holandiji, da li u Belgiji, da li u Srbiji, na onoj planini ili na onoj, mi živimo nezavisno od sistema. Mi ne pripadamo sistemu i ne podržavamo ovaj sistem i ne finansiramo ovaj sistem. To je poenta borbe. Dok ima takvi ljudi i dok se poveća takvi ljudi i svesnost čoveka, tada će da padne kao kula od karate ta piramida. To je poenta. Ti ljudi, ovaj, kako god da te smatra neko, nek te smatra. Ja nisam ničiji rob, ne želim da budem ničiji rob, želim da provedem. Iz početka su me zajebali jer nisam znao, nije imao ko da me nauči. Sada kad znam, znam gde ću, šta ću i kako ću da radim. U tome je poenta, da ne bi ovaj, kako se zove, ljudi lutali. Vi podržavate ovaj sistem samom kupovinom kineskog džubreta ovde, koje je non stop. GMO hrane kupujete u njihovim lancima, ne idete da imate svog seljaka, ne idete svoje njive da očistite, da proizvedete, sve ima da proizvedete, i svinju, i ovo, i ono. Svi smo mi imali, bre, mi smo odrasli u gradovima, ali smo imali parče zemlje gde su džedovi i babe sadili bašte, imaš sve, kupus, imaš, da, znalo se, luk, svinje u oboru, pa kad je svinjokol pokolje se, pa se suši mesa, mogo se napuniš u sobu sa mesom, kad moj džed pokolje tri one svinje, po ne znam ja, 300 kila. Pa masti, ne treba ti ulje. Znači, samo se kupovalo šećer i sok. Eto, to se kupovalo u džedino i babino vreme. Nisu interesovali da obuku markiranu garderobu Hugo Bossa. Hugo Boss pravio za Hitlera uniforme i do današnjeg dana nikomu nije ništa rekao. Sad je najbrendiranija marka. Znači, sve ono što su Nemci nosili uniforme, to je Hugo Boss pravio. I ostale te firme od izabranog naroda koji danas kupujete. I ja nosim to. Ali nisam platio svojim parama. Znači, to su neki pokloni. Tako da, ovaj, dok imate poklone, prihvatite, poklon se ne odbija. A sad da ja to kupim, pa ne podam mi napomit, mislim. Znači, bolje mi je da odam go, nek da to kupim, platim mojim parama. Neka ideja. Tako da ljudi moraju da shvate da izvan sistema nije samo pričati o tome, lajkovati, dislajkovati, deliti neki glupi materijal, već način života. Mora čovjek da shvati da je jedan način života kad te parazite ne hraniš. Ali ko danas to radi u Srbiji? To su ostale zajednice u Evropi koje progresiraju i Bogu hvala što ti ljudi nastaje. Ovdje u Srbiji je malo toga. Znači, vrlo malo. Ima, ali to je ono, znači, neki začetak. Nije to uopšte tako organizovano kao što je u Francuskoj. I taj srpski seljak nema taj mentalitet da proizvodi hranu, bio hranu. Sad će on staviti pesticide tamo. E, kada domaći paradajz jeste? Na srpskoj njivi. Srpska baba kopala. Ali šta je stavljala u to? Koje otrove? Znači, bez ikakve norme, oni makar ti tamo doziraju otrov, pa možda sreća ti bude da uzmeš manje otrova u tim paradajzima, razumeš? Nego baba ako slučajno malo ono zaboravlja pa krpne 2-3 puta pesticid na taj otrov, na taj paradajz, pa ti vidi onda koliko ćeš količinu da u organizam uneseš. Mislim, to su strašne stvari. To je svesnost čoveka, znači čovek mora da radi na svojoj svesnosti. Prvo da istražuje, prvo da shvati koji je problem. I treće da reaguje. Jer ako ti shvataš, ima ljudi koji me prate, tolike godine, ali ništa nisu shvatili. I dalje mi dele Abramovića, ubace mi, na primjer, od Velje Abramovića,
intervju. Ja se krstim, sa oba dve ruke se krstim. A toliko priča, razumeš, da taj sektaški rad je poguban za Srbe. Hop, kaže, vidi, čuj šta je rekao, pa ti kaže, to im sistemašno, maš, bre, bre, budalo jedno, razumeš, nenormalna. Znači, uopšte ne shvataš šta priča, ima oni koji shvataju. Ljudi su uzeli inicijativu, uzeo kuću na selu, otišao, vraća se iz Holandije, iz Belgije, iz Francuske, iz Engleske, ili pravi tamo, u zajednicama sa Francuzima, znači, okej, čekaj, Dragane, znaš neke ljude, idi tamo pa vidi, ako se s njima snađeš, okej, razumeš, ako imaš zajednički jezik, pa ne te pomaže, pomaži ti njih. Ovde isto, znači, to je to, stvaranje jednog bratstva. Stvaranje ono moba kao koje je postojalo u selu. Samo što sela sad naša nisu čista, ljudi su zagađeni. Jedan je komunista, jedan je za kralje, jedan je za socijaliste, jedan je za Vučića, jedan ne zna šta hoće. A sve u svemu prodaju se za malo. I onda ti ne možeš sad jedno selo da ti dođeš u selu i da držiš govor. Jer pre kad je bilo komunisti i kraljevina, postale dve opcije. Je postojalo ovako džubreta da natalože, da isprogramiraju ljude. Ili si za kralja, ili si za to. I nemaš treće opcije. A sad, svak neku priču gura. I ti moraš da nađeš isto mišljenike i tu ste negde. Da se pomažete, da razmenjete mišljenja, mlade da učite. Evo sad, Zečeve, mali Vova, oći Zečeve. Kavez takav i takav napravi da ne može da uđe lisica, ovo... Uzmi jednog zeca, četiri zečice, to će ti napraviti to, kad su skotne, onda premestiš u jedan kavez, kad nisu skotne, moraš da pratiš, znači moraš savetima da učiš, što su nekad seme, kako da izvadiš, kako da posadiš, na koji način i sve to, to je sve jedno znanje koje smo mi pozaboravili, pa ja eto, napravio sam presek, 30 godina, nema više babe, nema više džeda. Kad se sadi bašta, pa moram da se posjećam, moram njen kod rodbine, kako ovo, pa zovem, pa drži, ne daj. To isto, razumeš, učenje. To nije uopšte lako. Pogotovo sad u ovoj epohi, gde te samo guraju na štetu da praviš sebi. Pi, kurvaj se, oblači se, auta, a rada nema ništa. Znači, čovjek ne može da shvati za 300 eura, evo sad, da stavi račun. Plata mu je 300 eura. No ti 300 eura treba platiti to, ne znam nija šta. Treba da ide na posao, gorivo i sve te gluposti, da popije nešto. Ti bre na selu, ti na selu nemaš nikakve gubitke. Ne kupuješ 10 hektara, jer sa 10 hektara platiš porez, ali tako? Evo, tebi je potrebno šta? Par metara da napraviš svoj staklenik. Imaš prirodu, bilje, imaš ribu u reci, imaš sve to, znači da uzgajiš dečeve, da uzgajiš meso, osušiš meso, uskladiš, pa tebi ne treba, ne znam ja šta, vila od 500 metara kvadratni, tebi treba tri sobice, ostava, to jest ostava sa tri sobice, spavaća soba i dnevna soba, za jednog čoveka ili za jedan bračni par. Znači, ljudi sve idu pogrešno, ne treba ti džip, treba jedno prevozno sredstvo koje je ekonomično, koje je, kako se zove, nije markirano, ima delova svugde, možda i kupiš za 10 eura, a ne Mercedes. Znači, taj deo isti, ako ti prsne, treba 1000 eura. A za ovaj pokloniti čovjek na otpad, kaj, ajde, rođače, nosi to. Srbija je ovo, znaš. I tako da sam učiš mehaniku, ovaj zna mehaniku, ovaj zna ovo, to ti je to nekad naše zadruge, ali ne možeš sada sporiš, jer dva brata nisu ista. Jednog su otrovali sa propagandnim materijalom ovim, drugog s ovim. I onda su uvek u svađi. E, to je problem našeg društva. Da izaberu pravi put. Da znaju šta hoću u životu. Da li ću da radim za ti 300 eura. Ili ću da žive ko ljudi. Šta se zamaram ja da radim za te pare sitne? Kad imam čitav dan, čitam knjige, treniram, obradim moju baštu, moju hranu, šta meni treba sad da, kako se zove, ja filozofiram, da jure milione avione, što oni pričaju, da idem u Las Vegas, pa ne trebam Las Vegas, to sve prošlo. Znači, ja ti nisam naučen sad, kao da imam ja, kao da imam oca, pa da me naučio, kao da je otac moj, kao ja. Ne, ja sam, nažalost, prošao bos po trnju. Ja sam video sve šta je dobro, šta je loše, meni to ne zanima.
Znači, nije mi sreća da sedimo onako i da jedemo ono, ovaj, kak se zove, restoransku hranu. Nije sreća da ispečem ja room steak, da napravim ja nešto moje, ili prijateljica moja, ili neko, razumeš, ali ne tako da jedem. Znači, nemam, ili u Parizu, ili u Berlinu, ili u Amsterdamu. Nemam to zadovoljstvo više. Nisam imao nikad. Da si to probao, znači, ono, moraš, tu si, tako ti je. Ali me ne činilo srećni. Znači, me ne čini srećni da sam slobodan. A ne ono, gledam na sat. E, sad treba da trčim. Jao, pa ovo, pa ono. I onda na kraju, kad ja saberim, platio sam to toliko, platio sam to, šta sam ja zaradio, bre, čoveč? Otišću mi nervi, zdravlje, ne jedan kao pas po nekim restoranima. E, zvimeš, da li skup, da li nije skup, isto ti se vata, industrijska hrana. Stres, nervoza, to je glavni okidač za čoveka da ovaj izgubi zdravlje. Stres i nervoza, kad ti neko pravi, ako ne, super, tebe sam ispoštovao, došao u emisiju, sad ja imam dan za sebe, polako stići svugde. Znači, važno je ispoštovati prijatelje, a da ja idem ovo, znaš, tamo da sa tramvajem ili metrom ili RR-om da idem tamo na građevinu, da radim, a ne pa da mi nikad mi nije tu padalo na pamet. A sam od uvijek želeo da budem slobodan. Taj slobodarski duh. Samo nisam našao rješenje kako. Trebalo mi vremen da se iz toliko propagande, ja znam ove sad generacije. Ja imam ljude koji meni, to su divni ljudi. On kaže, ček, posadim voćnjak, hektar, šljiva. Pa kad ćeš? Pa čekaj sad ove godine. Ne, moram da idem zbog dece da mi ne bi u ovoj školi išli sa crncima i arapima, razumeš, ima muško žene. Pa onda ga vidiš, pet puta ga pitaš, on pet godina već stoji tamo. Čekaj, uzem još malo para, čekaj da preteram ove mašine, tamo treba ću mi. Pa ne treba ti lole ništa. Nemoj da ideš na 10 hektara, ti hoćeš da budeš kauboj. Pa nema to, da imaš ranč od 1000 hektara. Ne, ti ideš za sebe, da proizvedeš hranu, da se osjećaš lepo. I ne treba ti ništa drugo. A on ide sa tim i opet ušteti, pokvari se mašina. Ima ljudi koji su otišli, na primjer, kupili imanje. Sve ručno, kose, sa starim ovim alatima. Nema ništa na struju. Zašto? Pa nema on hektari. Nije sad kao Vojvod ima 99 jutara. Ima i tamo po 1000 i nešto, pričaju mi u Banatu. Ljudi, čoče oni traktori i one mašine. Pa normalno da će srčka da ga udari u 400. godine, da ima 3 stenta. Da razboli se toga. Treba radnici, treba ovo, treba platiti državu. Da li će kiša da padne, da to obori. E, ovako imaš za sebe uvijek da jedeš i miran si. A neko će ti reći, ba ne, da koša se. A će uvijek vidjeti na luksuznom mjestu, na Zlatibor. Pa gde na Zlatibor? Iz jednog kaveza iz Beograda odeš tamo. Jesi vidio Zlatibor kakav je? U drugi stan. Nehumano. Znači, i dalje si u nehumanim uslovima, gde ti je buka, komšija, ovaj prdi, smrdi tamo, vamo, svađa se i to. Ili u banju negde, ono, gde ovako. To je katastrofa. Znači, izdvojiš se gde nema komšija, okej, super, prođe neki komšija, ono, na dan. Slučajem neki, zdravo komšija, zdravo. I to ti, razumiješ, kad doćeš da se družiš, družiš sa identičnim osobama. Znači, ne moš ti, ovaj, ima tamo sela, sad ću ispričati anegdotu. Si jauče proti ovog Vučića. I sad imam jednog druga, isto sistemaša, poznajem ga ovom priliku, zna ko je on. I ovaj, to meni priča, bio je tu za neku partiju, kontrolor. Ne za SNS. I sad, u selu tamo, razumeš, čitavo selo u kafani, jao Vučić ovo, jao Vučić ono, da ode, da ovo, da ono. I sad ono, kad su glasački listići došli, jer on zna sve ta sela, razumeš, tamo, na primjer, ne znam sad, od 150 glasača, 150 za Vučić. Možeš ti to zamisliti, znači kakvi smo mi ovaj mentalni sklop po tim selima. Znači, non stop, hrabri jedni drugi pričaju protiv Vučića. I onda kad dođe glasanje, oni su glasali za Vučića. Znači, nema ni jednog da je protiv glasao. I ti sad sedneš u to selo i s njima da pričaš, to je dan gubljenje vremena. Gubitak vremena, ti imaš samo da pričaš sa identičnim osobama. Jer to su ti gubitnici. Ljudi koji su gubitnici jednostavno. Koji ne žele ništa da preokrenu svojim životima, koji idu klasično i to je to. Zato treba svak da se druži sa identičnim osobama, da se pomažu
I to je to srpstvo. Koliko nas ima, ali nećemo im skotovima dozvoliti da nas manipulišu ili da više ovako naprave Jasenovac ili 45-u sa boljševicima da ujašu ovde i da siluju i ubijaju. Znači, to nećemo više dozvoliti. Dok smo mi živi, samo preko nas mrtvih. Hvala ti, Dragane, mnogo što si bio naš gost. Hvala vama da ste živi i zdravi i borite se za svoja prava. Niko neće to raditi umjesto vas. Tako je. Hvala vam, poštovani gledalci. Vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.